Vinska ulica ovih dana tesna je za sve one koji su u Aleksandrovac došli da na 58. župskoj berbi uživaju u dobrom vinu i kvalitetnom programu. Među njima i ambasador Slovačke Fedor Rosoha, koji se najpre sastao sa predsjednikom opštine Mirko Mihajlovićem, a potom i probao župsko vino sa fontane. Dobro prijateljstvo rezultiraće još boljom saradnjom, rečeno je ovom prilikom. Moje pociti pri drugej navšteve su také isté, ako boli pri prvej návšteve, veľmi príjemné, veľmi pozitívne. Moje osjećaje sú tokom moje druge posete isti kao i tokom prve posete, znači jako se prijatno osjećam, jako se pozitivno osjećam, s tim da je ova druga poseta malo specifičnija zbog ovoga što se upravo ovde danas dešava. Saradnja, naravno da postoji prostor da se razvija, pre svega u oblasti poljoprivrede gde postoje neki projekti koji bi mogli u bliskoj ili možda ne tako bliskoj, ali skoroj budućnosti da se realizuju. Pre svega to je usmereno na podršku šumarstva i vinogradarstva. U par dana župske berbe Aleksandrovac je mesto u koje dolazi na hiljade gostiju iz Srbije, ali i inostranstva. Ovo je tek početak, danas očekujemo veliki priliv gostiju s obzirom da je lepo vreme i da očekujemo da će tako da bude u naredna dva dana. Očekujemo da bude preko 100.000 posetilaca. Župska berba je vrlo značajna ne samo za Aleksandrovac, nego i za uopšte uzgoj vinove loze i proizvodnju vina za celu Republiku Srbiju, s obzirom da se ovde malte ne kolevka vinogradarstva u Srbiji. Mi mislimo da svake godine proširujemo zasade pod vinogradima, da sve više mladih se vraća, otvaraju privatne vinarije i kvalitetno vino župe će se služiti na svim prestižnim mestima u Srbiji, a takođe i u svetu. Tokom manifestacije u galeriji Milosa Buca Mirković biće postavljena izložba Dani slovačke kulture, dok se u Muzeju vinarstva i vinogradarstva može pogledati izložba Lepota žene i vina autorke Mire Kovačević.